Pogledajte vi samo koliko je ovo pecivo mekano i vazdušnasto. Priprema je veoma jednostavna. Pecivo ostane mekano i sutradan. Pripremu ovog peciva započinjem tako što u jednu manju posudu izmrvim 30 grama svežeg kvasa ili stavim 8 grama suvog. Dodam 1 kašiku šećera i 1 kašiku brašna. Zalijem sve sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešam i ostavim nekih 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Razmerimo 800 grama mekog brašna, pa ga stavimo u posudu za mešanje. Dodamo 1 punu kašiku soli i sad sve promešamo. Tu ćemo dodati 1 celo jaje, 50 ml ulja, 250 ml mlake vode i aktivirani kvasac. Lagano sve varjačno mešamo da povežemo vlažne i suve sastojke. Ukoliko vam je lakše, sve ovo možete da radite odmah i rukom, ako ima mesilicu, da sve sastojke spoji u njoj. Ovo testo je prilično mekano, pa ni ne mora da se mesi rukom u ovoj fazi. Dovoljno je da sve sjedinite ovako varjačom, a onda prelijete sa 20 do 30 ml ulja, malo ruku umočite da vam se testo ne bi odmah zalepilo, okrenete i onda testo malo izmesite. Kada testo ponovo počne da se lepi za ruke, ovako ga malo potapkajte, pokrijte krpom i ostavite da odstoji 15 minuta. Posle 15 minuta izvadimo testo na radnu površinu, pa ovde uz pomoć malo brašna dodatno izmesimo. Testo na kraju treba da vam izgleda ovako, da ostane fino mekano. Uzmemo posudu u kojoj je testo bilo, stavimo malo brašna, pospemo sa još malo brašna od gore i ostavimo 30 do 60 minuta da odstoji. U toploj prostoriji testo će brzo narasti. Vadimo ga na radnu površinu i tu ga malo premesimo. Nećemo mnogo. Zaokružimo testo, pa ga delim na 12 delova. Uzimam jedan po jedan deo testa i svaki oblikujem u lopticu. Od većeg dela dodamo manjem i nastavimo sa oblikovanjem. Uzmemo jednu tacnu, pa na nju sipnemo malo ulja, a zatim četkicom razmažemo. Stavimo ovako 3 loptice testa u jedan red, pa 3 u drugi. I sad svaku rukom malo raširimo. Ovde imam 100 grama omekšalog maslaca i sad ću svaku ovu lopticu maslacem da premažem. Pošto premažem maslacom svi 6 kuglica, uzimam preostalih 6 i ovako svaku raširim, pa stavim preko prve, drugu preko druge i tako redom. Malo ih pritisnem rukom, a onda opet nanosim maslac. Uvek prvo ovako rasporedim da imam svuda, pa onda ako imam višak, razmazujem. Ovo što mi je ostalo u posudi neću oprati, nego ću ostaviti za kraj. Kada pecivo ispečem, sa ovim viškom ću ga premazati. Tako da znate da ovaj deo ne bacate.
Ovo vam je kao ono, potrebno je 70 grama čokolade i ja imam 100 i preostalo mi je 30. I na kraju recepta naredajte 30 grama čokolade što mi je preostalo. Pa nemam, ja pojela. Tako da znate, nemojte da operete činiju. Pošto ovo završim, stavim kesu preko, slobodno, malo samo ovako zalepite. Preko stavimo krpu i ostavimo 5 minuta koliko nam je potrebno da napravimo nadev. Za nadev ću koristiti 200 grama sitnog sira, dodat ću 100 grama čajne kobasice, možete da dodate šta god da imate. Pokupite ostatke po frižideru. Dodajem i 100 grama, tačnije ovdje imam 120 grama gaude, možete bilo koji polutvrdi sir, posolite ukoliko nije slano i dodat ću 2-3 kašike kisele pavlake da mi se sve to fino poveže. Umesto svežeg sira možete da koristite i bilo koji tvrdi, zrnasti, zreli masni sir, možete da koristite i fetu. Nakon nekih 10 minuta, koliko nam je potrebno da napravimo nadev, uzimamo testo i onda ga ovako rukom pritiskamo i razvlačimo. Testo je veoma mekano i fino za rad, tako da ćete ga jako lako razvlačiti. Možete i da ga okrenete kako bi se ravnomerno razvuklo. Ako uzmete onaj od rerne, kao što je ovaj moj, razvlačite na ovu širinu. Otprilike treba da vam sve izgleda ovako. Zašto kažem otprilike? Kod testa ništa, skoro ništa, ne mora da vam bude baš striktno precizno. Sve može da bude otprilike. Posebno kad se radi sa ovim kiselim testom. Stavimo 6. deo nadeva i uvijemo sve zajedno. Kod uvijanja možete sad ovako da uvijete do kraja, a možete malo i da ovako izreckate sve. Uzmete pleh i ovaj prvi deo prebacite. Postupak razvlačenja testa ponavljate. Ovaj gornji deo uvek će se više razvući nego ovaj ispod. Zato testo moramo da okrenemo kako bi sve bilo ravnomerno. Lako se okreće i lako se razvlači. Tako da ne morate da brinete da li će negdje da pukne ili da možda neće hteti da se razvlači. I sad stavim nadev i ovdje ću malo ovako da izreckam sve, pa ću da uvijem. Pošto uvijem, opet prebacim sve u pleh. Napravite malo između prostora kako bi moglo da raste. Sve još popravite rukom dok ne ostavite da naraste. Možete da iskoristite ovaj najlon i preko stavite krpu i ostavite nekih 30 minuta da raste. Kada pecivo odstoji i ovako fino naraste, umutite jedno jaje pa pecivo premažete. Nakon premazivanja možete da pospete semenkama po želji. U ovoj kombinaciji ja ću koristiti susam na svaku drugu i čija semenke. Sve ću zaokružiti sa malo krupne morske soli. I kad ovo uradim, rernu zagrevam na 200 stepeni i nosim pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo. Vreme pečenja je 30 minuta. Čim izvadite pecivo iz rerne, premažite ga otopljenim maslacem. I samo da vam pokažem krajnji rezultat. Pogledajte koliko je ovo pecivo mekano.
Deca mi stižu iz škole, pa da vam pokažem, oni će ga jesti uz povrće kako bi taj obrok obogatili.